Dobrodošli na naš novi video, odnosno nastavak videa. Da li se vidi kaj radim? Da uradi, odnosno sam svoj majstor. Tako je. Evo vidite šta se radi. Montiramo našu dragu tetu bušilicu. Jel ćemo skidati tetu kvaku, tetu kvaku. Sve jer idu danas i šmirglama vrata, idemo završavati današnji posao. Dobro. Dobro. Evo kao što vidite. Evo bušilica je tu da ja pogledam. Sve imamo, aha, samo je tu jedna. Znači sve imamo. Na križnome. I šta drugo reći, kao što ste vidjeli u jutarnjem, zapravo jutarnjem videu, da smo bili u specijalno i nije specijalna bolnica, nego Sveti Duh. Joj, je li je to taj eni? I kao što smo rekli, beba će u redu. Mali Bučo je Bučom. Još smo uspodobili termini za očno, za rebro. Tu nekaj fali. Da, dobili smo termin, što moja Dragana kaže. Čekaj. Šta sad znači? A ništa, onda valjda će biti sve u redu. Mogu zastaviti ovaj. Dobro. A gdje si ti sad bio? Sam se tebe izvadio. Onda tu. Idemo skinuti sa bušilicom kvaku. Aha, tu mi treba i onaj. Sad ćemo mi skinuti kvaku. Evo je. Dobro. Dobro. Sad ćemo skinuti kvakicu našu. Moramo skinuti kvaku, moram ići po imbus da otkud mogu ovo skinuti. I joj, ako bi to sad našao u ovom neredu, to je P. Evo ga. Jel ti to sve, da se vrata vide, sve se vidi. Aha. Nemoj da bude grešaka. Je. He. Snima se.
Ovako je da snimate, nemoj da bude grešaka. Ako je to imbus? Onda je valjda. Valjda. I ovaj. Valjda je ovaj. Nadamo se. Dobro. Sad ćemo bravu skinut. Vratit ćemo mali šrafčić u ležište. Da nam ne smeta. Odnosno da ga ne pogubimo. Da. Jer onda je jako teško više slagati taj dio. Ovo ćemo isto vratiti u ležište. Joj, a di bi ja to stavio da ne... Po tome baš mogu tu staviti van. To. To. I to mogu metnuti. A joj, što je to priljevo. Baš je priljevo. Aha, ja sad moram... Ja sad moram... Čekaj da vidim da ja mogu sa tim... To križnje. A nek vije. A nek vije, sad ćemo vidjeti. Treba će mi tanji. Tanji će mi trebati. Tanji, tanji. Da. Šta sad radim? Probat ću ga na ovaj veći stavit. Pa ga onda stisnut. Da. Šta sad? Čekaj. Onda ću ga malo, ako ću ga uopće i moći skinut. Joj. To za me metno je tvoj šaraf da sam znao. Treba sam u ovom Ferimportu nove kupit.
Evo sam u Ferimportu nove i bolje kupit, sad ih imam, sad ću ih sve pozamijenjat kad budem vraćao nazad, bravo. Stari šta je bio za... Da, onaj tvoj. Za farban. Da. Zato se tako i teško i... I madi. Znaš da smo i prošli po snim imali. Gugule. Ja sam ga... Ja sam ga mislio da će ga bušilice moći skinut pod tlakom, ali ne. Jednostavno ne ide. Yes. Jo, ako je još imam klješta da mi ga mogla uhvatit. Možda ga mogu s ovima čekati, jer on dosta vani, ali ne ide. To smo još ono na brzinu stavljali dok je tvoja gospodična bila na gornjem katu. Samo da spasimo šta se spasi, da. Gledajte. Ajoj. Neću ja to moći skinuti sad. Aha. To se sad neće dati skinuti. A ja to ne mogu, to ne mreš ni da... A ne vidim. Da, on se niti ne vrti sad, što je najbitnije. Ne ide to. To ti ne ide, ljubi moja. S čim ga uhvatit, to je sad.
pitanje. Oh. Bojim se da mi ne pukne glava na njemu, onda neću moći ništa. Da, ne mogu ga. Čio ja s kim ga izvadit. S čim to izvadit, to je sad. Da, nije ga. Da ga vidim, ja ga mogu ovak nekako. Zovem se da idem uz glavu. Aha. On se jednostavno... Da, on je sad zašao u jednu komoru, odljubio sam u glavu, izravno sam ga i to možeš sad... Sada samo moram... Samo da ga maknem sa cilindra. Onda će biti superiška. Hm.
kao što vidite, imamo malo potpuno u skidenju brada. To ti se zove kad majster ti dođe u kuću i ne gleda di kakav šaraf ide, nego ga napije i te najbolje kod nekih majstora di ne ide još uzme čekić pa nabijamo po glavi. Ti su mi majstori zakon. Par puta sam to ne i viđao. Znači, ako nešto ne ide, onda ga ne možeš nabijati. Jer danas sutra trebaš skinut bravu, zaboravi da ćeš ikad više skinuti. A on je kužiš uzeo nekakav šarav, bitno da ide i onda je valjda ono nabio i zdravo doviđenja. Da, sve došlo do jednog. Kaj, ljube? Ma ne bre, ni sljedeć, ja taj šaraf nije on. Pa ništa nisam rekla, joj. Žaba pije vodu. Da. Dobro. Cilindar je pao izgleda. A znaš kak je zeznuto? Sad ne možeš ga. Mi će sve primit i sve da hoćeš. Da, ništa to ne znači ako ovu ne mreš demontirat. To ti je sve da nije do brave nego do šrafa.
neke ti ježove. Kako bi rekao ne. Glavu sam u ribu, kužiš, i sad je... To sad problem ga je... Bogom, teta Šaraf, ideš u smrt. Eto, imam problema. Morat ćeš mi dati svoj ključ, jezičac je ostao unutra, okrenut u bloku. Ja od sobe nemam. Pa kaj ti nije na tvom ključu, ima ljube? Pa moram ja svoj ključ Ili je? E, sad ga trebaš izravnati i jezičac mu izravnati. Van i na sebe povući. Čekaj, budem ja, ako ne ide, budem ja. Samo malo da ovo maknemo. Pa ćemo vidjeti. Jer jezičac je tu negdje zašao. Evo ga. Da ovo pomaknemo malo negdje, da tu imamo mjesto za druge stvari. Aha. Sad bi mi trebao ravan, ja mislim da ga tu nema. Mislim da tu nam ravan, meni se čini. Ravan tedu šara cigar. Kako su oni meni dali sve, ali baš ravnog ne. Mislim ono, odvijač, ono, zove se odvijač za šta? Stvarno ne kužim. Ono, nek mi Bog izvina, ali... Kaj je Gogi? Šta je?
Dobro, ovo je tak bilo za Šrafina ko sebi ni svome. E ono, kako kaže ono, drži vodu dok majstori odu. Viš kako to sve lijepo, sada kad pukne brava dole ono. Drži vodu dok majstori odu dan. Eto vidiš kako izgleda, važno me sačuvaj. Ali dobro. Bumo spremili bušilicu da nam tu za sad trenutno neće trebati više. Trebat će nam možda sutra. Ili danas popodne ako budemo išli na ona vrata. Tako. Ovo ide. Tu, ovo da otvorimo. To. To. Ti te ta bušilica idete ovako, jel tako, tako je. Ideš ovako. Tako, i ovo zatvorimo, zatvorit ćemo mi da ne bi moja gogica slučajno povukla, poleti se van, tako, i to je to. E sada, ajmo deri, smir glavi. Kaj bilo? Da. Zašto?
Tako, dakle. Kaj, probaj ga sad spojit na onaj punjač, pa da ću tu malo s ove strane posnimit bolje. Evo ti. Pa probaj s ove strane. Evo, ja ću ti maknut ovo, pa s ove strane probaj. Samo stisni pauzu. A vodu možeš, čekaj, vodu možeš i s ove. Ako ti nije dobro kadar, možeš doći s ove strane. Možeš malo snimiti ovo dole. Ajmo, kamerman. Snimaj dok ne dođe robotika, onda će robotika raditi. Dobro, e sad bi trebao ići gore, da rubove zatvorim ili da idem s ove strane, da rubove budu zadnji. Dobro, ok.
Jel snimaš ti kaj di jesam? Snimam. Hoće da dobiš danas 5 zalaganja. Zato se potrudi. Ajde. Kad te neke pita kaj si radila dok si bila trudna, je to. Napravit ćemo si jednu veliku zahvalu. Kaj te briga? Ko kaj dela? E tako. Pa snimamo, kaj? Pa i dole i gore treba. Znaš? Znaš kak se snima, he? He? Čekaj. Pa vrata treba biti cijela u fokusu, jel tako? Pa kje? E pa. Malo će mi ovo tvoje smetat. Daj primi ovo. I ovo. Evo vješalice i to. Možemo. Tako. E sada. E sada, e sada, e sada. Treba ići bijela boja, a da li ću ja sa valjkom unutra moću ulazit? To je p, p, p. Ha, ha, ha. Šta sada? To sada da ja radim. Pa mislim da ti je dao ovo. Je, ali moram. Morat ću u ovom plastiku preljevat boju. E, ima jedan veliki turbo nitro problem. Ima jedan problemčić. Aj joj mene, šta sada da delam, ali i vruće, boga mi. A gdje su me, aha, tu je.
Kaj sada radim? Da idem s kistom ili da idem sa valjkom? Ako idem sa kistom, onda nema problema. Kao da bi mogu i ovako zaranjati. Da, pa. Što me sad? Je, aha. Evo ga, vidite, tu se nešto na podu, pri podu dešava. Hoće se ovdje strane, pa će ti biti lakše. Da vidiš kadar, ovako jako teško. Sad ćemo vidjeti što... Neće to tako ička sam. Pri podu se dešava. To malo smanjim. Sad moram... Tako. Vidi se. Ništa, ovak ćemo mi to onda. Uračenje ga. Evo ga. Ja se vidi sve. Dobro. Sada. Dobro. Ovo nam neće trebati. Ovo ćemo označiti ovako. Kad budemo... Tako. Ćemo mi to sad označiti. Da, kad krenemo farbati. Eto, dragi naši, moj kamerman je spreman, kao što rekoh, znači on će me pratiti u svim mogućim dijelovima. Samo ako se ovo vrti, onda sam ja teta patka. Stvarno, dobro. Kod je tu udrčica? Ti si žabac, sve patka. Nisam ja patka. Nisam ja žabac. Jeti? No. Stričik žabac. No. Neko se skriva iz žida. Ma daj. Teta patka. Ja.
Ja nisam žabac. Jezi. No. Žaba. No. Aha. Ni malo, mi se ovaj dio ne sviđa dobro. No da. Malac, ne zezaj. Kaj? Ko to opet zezaj? Da čujemo. A? Malac je odlučio biti sad akman. Pa i on bi farbo. I on bi farbo. Farba će i on. I on će farbat jednog dana. Da. Da, pričaj mi o tome. Jes ćemo mi danas biti u bojama i lakovima. Ma zezam se, mislim da ne, ali gle, ne znam. A kad gledaš da je ova tegla izgurala i ova jedna vrata još drugu stranu. Sve, ne brinim. Sve će to povući. A muha, kud si ti nastanila? U sobu. Ili gospod Moljac? E da, sad ih, ako su bili u vratima, sad ih, ovo im je otrov. Ovo im je živi otrov, ono, doslovice otrov.
Ali da se vraća ovo žutilo, Boga mi se vraća. Hoćeš li to preko rupe preći? Da, neću jako. Aha, to se bio zabio čale, samo da vidiš ove šerafiće gdje je rupa. Da. Da te se ne zatvori. Vratit će njih nazad, samo moram prefarbati. Kamera? Je, sve se radi. Ja se vidim. Sve se vidi, da. I ja se vidim. Vidiš se, vidiš se. Dobro. Da se sigurno? Da. Dobro. Ups. Dobro. Sad ćemo mi to riješiti odmah. Sad čekaj da se pojave rupe. Hm? Jer znaš gdje su ti rupe bile. Našao. Kaj misliš da nisam? Oko sokolova. Pa nisam ništa rekla. Hmm? Da, da. Mali čoškić žuti. Budem ja to, moram ići po novu. Po novu, novu, novu boju.
po novu teglu. Ovo je smeđa, a ovo bi trebao biti onda. Kamera? Slikate, kamera, meni dobro. Se... Moj se opet ispraznio ovaj čudo. Koji? Mikrofon. Pa... Metni ga napunjač. Čekaj da vidim da... Metni ga napunjač i dobro. I tu... Gdje? Kaj je, po crvenim ili kaj? A dobro. Bože moj. Tako. Tako. Eto ga. Nastavljamo dalje. Tako je. Tamo gdje smo stali, tamo i nastavljamo. Da. Danas planiramo da bi mogli vrata završiti. Pa pogledaj, ako Bog da. Sa temeljnom mislim, to mislim. Pa dobro, da, ova danas boju nemaju. To je bijela, to bijela ostaju. Koliko ja znam kad smo razgovarali. Je li tako? Da. Ili si već promijenila plan? Ne, bijela Da. Pa gledaj, ti budem iskren da ova možemo zaključat i to je okej. Okay. Znači da ova možemo pa onda kuhinju i boravak pomalo, znaš, ne jurit. A opet, užiš, tako da, barem nešto da je sigurno. Eto, dragi naši. Sad vidite stavljanje temeljne boje još uvijek na vrata. Dobro, ali to mislim da je završeno. Bijele nema. To bi valo
trebala biti to, kužiš. Ne mi nije dao bijelo, to je valjda ta. Znaš, samo kao ona temeljna i završni lak, a ono kad idu na štokove, ono je lak. Znaš. On mi nije dao bijelo. Mislim, možeš tić pogledati, jel? Ali dobro, kad se lijepo ovo suši, ako bude ovako, onda je to okej. Imam jedan veliki problem. Kada mi se nimalo ne sviđa. Trebao bi vrata s nečim nasunit. Čekaj, dimijem. Samo malo. Znam još čim će to. Jel ovo? Ovo je gotovo. A majke ti, šta da sad radim? Mogla bi se zakačiti. Čekaj, imam još i ovo. Ali to je sve prazno. E, znam. Čekaj. Znači njega je znam. A kaj to? Dobro, neću je valjda tako ni pritiskat, da bi se sad ono... Kamerman, sve vidimo? Jes, sve vidim. Sva vrata? Mhm. I moja strašnica. Joj, daj molim te. Kaj? Dobro, okej. Eto, dragi naši. Kao što vidite. Vrata se farbaju. Tako je.
Eto vidiš kako to sve sad dobro izgleda. Ali kako god da je, ta boja smrdi, to ne možemo izbjeći. Aha, dobro, da, ali opet manje smrdi nego da je ona prava boja koja je na bazi, koja nije, kad ne bi bila na bazi vode. Ha, ne znam. Ne znam, treba pitat, možda sandalin je kao neki gel. Pa samo to prefarbat njime, jedan put u 5 godina i gotovo. Tak da ono. Eto vidiš kak si ti danas dobila puno poklona. Da. Kaj, nisi to mogla ni vjerovat, a? Da. To vidite, dragi moji. Da ćemo vidjeti. Žabac. Si rekao na početku farbanja. A to radi onda sam ja pasar. Nisi pasar nego žabac. Ma daj. Ti se to sa mnom zafrkavaš, a? Kre, kre. Veliki žabac. I ja skup s tobom žabam. Da, da. Gdje su ova dva zaba?
Da, da. Ali da će to smrdit jedno. Pa recimo tjedan dana, oči Boga mi. Do idućeg utorka. Ha, zavisi, da. A daj Bože da to bude sad toplo, toplo, pa da se to sve skupa sa toplim vremenom i suši i gotovo. Ja mislim da se to dosta brzo suši. Ha, da. Da, kad je na bazi voda, onda se brzo suši. Dobro, tu ide druga boja. Kamera, idemo, snimanje, ajmo. Snima se sve. Hoće da se vidi i donji dio ljubavi. Pa je, pa snima se sve lijepo. Opa, krivo, ne to ne, nego ovo. Ovako, ajde. Tako, sve se vidi. Sva vrata. Aha. Ajde i to da mi je vidjeti. Mama, tata je buba. Pa kad čuje da tata buba. Kad ću i da tata buba, onda i on buba. Da, da.
Dobro. Ovo ide sin. Ovo ide Simka. Ne znam da se taj kist da u vodi prat. To mi nikak nije jasno. Možda ga je trebalo. A dobro, budem ga sad. Da, ako to je najobičnije sad. Vidiš, i vrata dobivaju lijek. Kaj? Niš. Lijepo izgleda i sad kad se... Tu sad lijepo farba. Jedino moram ići gore još rubove završiti. To će sad pustiti da se posuši. Se da gađaju s bocama, valjda. Uništim kad nešto im leti iz ruku. Amo nek se oni igraju. Dosta mi ih je. Možu probati to sa valjkom zaći pa da vidim. Možda to ide i sa valjkom. Nemoj. U baš i ne, ali dobro, budemo makaj. Baš i ne, kad sam mislio. Mislim da će vrata biti gotova, samo još moram malo, sad ćemo praviti pauzu da se vrata posuše i onda
A zapravo ne moram. Mogu ići na šmirganje i skidanje. Imaš gore još malo ti ostalo. Di? Pri vrhu, eto to to. Aha, još ovaj gornji rub moraš sa četkicom ovom. Da. Kistam proći. I sa strane. Probat ću sad to povuć. Pa da, da to, da to bude šlus. Samo ovaj dio tu čeka da se posuši. Pa ću ga usput još jednom. E, draga moja, možeš. Zapravo ne moraš. To ćemo probat pa ću ja. Trebali bi kao sobu završiti pa dalje ići. A ništa, budemo onda popravljali. To će biti i taj video takvi. Dobro. Tu ćemo popraviti još malo i onda idemo dalje, nek se vrate sad suše, metnut ću ih na propuh.
Ništa. Ništa. To je to. Dobro. Ajmo, pauzica. To je to, dragi naši. Mi, mi ćemo još napraviti jedan video kad budemo gore sve pofarbavali. Tako da to isto vidite. I to je to za sada. Idemo jedna pauzica od 5 minuta. I mi nastavljamo sa farbanjem daljnjih vrata. A do tada... Lijep pozdrav. Da. Dobrodošli u nastavak bojanja vrata. Da, evo dolazi završni tač i probat ćemo da nas povući ovaj štok, koliko se bude dalo. I onda ćemo pustiti malo da boja svoje odradi. Tako da, eto, sad ćemo ofarbati da mislim da ćemo ići u dvije varijante. Da ćemo sve od sebe da u nekih od 20 minuta sve prefarbamo. Ako ne, nastavljamo sutra popravljati. Moj kamerman to je uredno sve bilježi. Čekaj, ovo nisu bila smeđa vrata, jel da? Vrata ne, samo štokovi. Ali nisu bili neki ljubičasti? Ne. Šta bi se onda praktički to od vrućine tako... od vrućine to tak dešavalo da su bili neki ljubičasti? Ne, znam da je bilo smeđe, nije... Jedino znaš da su... Ne znam, nekako ta vrata, mislim, nemoj se ljutiti, ali su mi izgledala kao da su bila smeđa. Kaj nisu? Mislim, ljubičasto boja, nekako, ono, sorry, ali nekako mi je to čudno izgledalo. Eto, dragi naši. Štokovi polako dobivaju svoju bojicu. Da. Koju su primali. Da.
Pa lijepo ovo sa strane iduća. Eto vidiš kad se sve. Sve je super izgleda. Dobro, kad mi kapaš po rukama i ne znam kud sve ne, a dođu mi bude na to pospremljeno, očistljeno. Sada vidim nekako. Sad ću morati da čistim nekako zavuče. Kaj kažeš, ljube? Odlično. A to, ti? Makar ja mislim, teborično dva puta, ja mislim da će ja ići. Ali nekako su mi to vrata i sad je to čudno. Da. Joj, ja nema nikakva klinica. Nisam baš ljubitelj kapanja. To mi je nešto u životu najgore kad mi se može dešavati. Tu ti se stvorila jedna rupa koju ne znam kako ću je zakrpati. Zapravo stvorila nam se. Aha, evo ga. Gotovo. Thank you.
Nema odmora dok traje odmah. A to tak nekak ide, jel? Nema odmora dok traje odmora. Порогат, что выше боя на них, тогда будет, что в более форме. Потому что мне сейчас нужно и брата зафрыковать. Не знаю, сколько пути съедет. Па не, док не добиеш ону бою ко желиш. Док не добиеш ону бою како е била. Јој, љубе, а ти не знаеш да ја знам како е била прије, прије мене ти. Па не, па оно како е била прије што си шмидло. Уф. Да. A dobro, gled, budemo se potrudili. Dobijemo barem danas jedna vrata gotova. Barem jedna. Pa ćemo vidjeti. Kaj ja ćemo večeras... Utisavač prezentirati ili šta? Ne znam koliko je pametno s obzirom da je farbani štokovi da ne bi se zaglijepili za štokovi. Pa ne znam, možeš posobiti kako se zamislila je video gdje smo ga otvarali i to sve postoji. Kužiš? Znam. Zato te pitam. A vidi da nam ne može više. Moram početi video montirati. Znam. A ti bi onda trebala danas i ovaj, kak se zove, duhove s njim, da mogu idući tijan preći. Da ti te pitam, koji su tvoji... Pa rekla sam ti da ćemo snimiti duhove, to obavezno moramo prije 20. kojeg 8. Mislim da je 28. Znači onda ova nedelja nema ništa. Ne, kad je da? Sad ću točno vidjet kad je. Mislim da je ovaj tjedan, jel je? Je? Ja mislim da da. No, i sad. Da. Ne, ako kažete.
Oni su sad u nedjelju, jel da? Eto, dragi naši, sad ćete vidjeti nove štokove. Da. Ja ću probati još jedan put pređi da to bolje izgleda. I onda idemo se baciti na naš drugi posao, a to je čišćenje memorije i urađivanje monitora. Da. A ništa. Daj se te žuriranje imam. Eto, kao što vidite, vrata polako dobivaju svoju. Sad ću vas malo približiti da vidite bolje. Tako. Štokovi polako dobivaju smeđu boju. Da, da. Mhm. 18:25. Da, ne ćemo ga zatvoriti. A znaš šta je, mogli bi njega zatvoriti? Da, evo, dragi naši, mogli bi polako. Zatvaramo video, a ovo ćemo pustiti, da. Da se osuši, pa ćete vidjeti nastava kad malo očistimo memoriju telefona. Jer nas zeza memorija, pa onda ne možemo.
Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Ekopar Ljubok. Mi se javljamo u suncem Ekoparu Zagreba. Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Dakle. Mi smo počeli u parku Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo Kaltor. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas nastavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, proširili smo Ekopar kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi sa... Kolačima. Tako je. Šta drugo? Slastičarskim dijelom i sa pećenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali ovo će biti, da. Naša nova vidinja.